Dobar dan, sad na srpskom. Interesantno da, evo, dobio sam informaciju da od mojih mini lekcija na srpskom najgledanija budućnost. Ono, moje prognoze koje su bile. Sedim, prognoziram po cijel dan. Dobro, šta nas čeka 27. Ja bih rekao ovako, šta nas čeka 30. Pa onda 36. Pa onda 41. 52. Znate šta dolazi? U nekom smislu to je med i mleko. Med se ne kvari, mleko će se pokvariti. Vidite, sad je 26. Na ulici temperatura napolju u ljudskoj rasi je otprilike plus 42. Znači, mi sada imamo high fever, to je u vazduhu. Situacija je napeta. Govorio sam da ove godine će biti dva velika konflikta. Jedan se događa, čekamo drugi. On se sprema, on će uskoro početi. Ti konflikti su vrsta operacije za, ne mogu da kažem ozdravljivanje, za sprečavanje kancerogenog razvoja u našoj rasi. Tako bih to rekao. Ajde kažem, hemoterapija, otprilike. Za izlečenje je to daleko još uvek, znate, vremenski da bi ti rekao da sada nama dolazi izlečenje. Mi smo tek legli u bolnicu i sada idu tretmani. Ove godine 2 tretmana. Jedan već ide, Iran, i to se neće završiti još uvek. Svi su mislili, evo, samo što nije završen, dan, 2, 3, 4, sam rekao, ne, ljudi moji. Nema razloga da se završava. To će da potraje. Sačekajte još. Biće i drugi. Do čega će to dovesti? Do 27. 27. godine mi imamo 3 konfliktne zone još koje će se dodati. Neću vama reći koje konfliktne zone, znate, zato što ljudi gledaju iz različitih država i tako dalje. U svakom slučaju 3 konfliktne zone. Znači, u bolnicu će doći još naroda na hemoterapiju. I te konfliktne zone također su obojene u nacionalne interese. Ne internacionalne, nego u nacionalne interese. Nestabilnosti su već krenuli u nekim East European zemljama, bez detalizacije. 27. Ona će biti turbulentna. Padaju 2 predsjednika nekih država, neću reći kojih. Onda ide 30. godina. 30. Znate koja je? Kada u bolnici više nema mjesta, nema toliko hemoterapije za sve. Zato što će se dodavati još više. I tu će se odlučivati šta dalje. Sve će 2 države i onda će predstaviti svetu protokol kako svet treba da živi, funkcioniše. To će izazvati takav haos, zato što neke međunarodne strukture koje za sad postoje, koji imaju navodno još uvek neke funkcije, treba da nestanu. U to vreme 30. i Vatikan kao takav, koji 23. godine njega motalo žestoko, 30. godine i pitanje Vatikana će se postaviti. Ko ne zna, Vatikan sa svojih 4 hektara ili 4 nešto hektara zemlje, to je država koja posjeduje najviše zemaljske kugle. Najviše zemlje na zemaljskoj kugli i koji čuva mnoge tajne. I Vatikan i njegovo, ko što kaže, ime će doći 30. godine na 100. Tražit će se otvaranje vatikanskih tajni. Otvaranje vatikanskih tajni, ne samo vatikanskih, će da trese ceo svet. Zato što to kako mi danas znamo istoriju ljudske rase i realna istorija ljudske rase, to su 2 potpuno različita filma. Što po žanru, što po dugotrajnosti, što po smislu. Sve što mi znamo ispašće da je ceo taj šou o našoj istoriji je bio specijalno napravljen da bi rasa ne nestane, nego nastavlja svoj život. To što mi smo mlada rasa.
ti pričaš bajku detetu i dete sluša tu bajku. Ali odraslom čovjeku tu bajku ne možeš da pričaš, zato što on je odrastao, njemu treba možda čak ista istorija u potpuno drugim bojama. Tu je razlika što u pubertetu se nalazi rasa, ali ona raste i za neko vreme istinu, opet u nekoj formi, će tražiti da sazna. Otprilike ovako, dete koje je sazrelo kaže, mama, a odakle sam ja potekao? Da li stvarno mene donela roda? To je to pitanje, figurativno rečeno, koje će biti postavljeno. I onda kad se sazna ko je tata i mama, nastaće također potencijalni konflikti. Zato što izgleda da ljudska rasa nema jednog tatu koji se zvao Adam i jednu mamu koja se zvala Eva, nego niz tate i niz mame. I te tate i mame nisu bili u dobrim komšinskim odnosima, nego su imali neke nesporazume. Možete li zamisliti, sad će biti u ljudskoj rasi, kad neke rase ukapiraju da oni nisu iste. Vrlo opasna zona, vrlo opasna zona. I da ne bi to došlo do toga, za sada tajne moraju da postoje. Dok čovečanstvo ne sazri i nema instrumente kontrole, da ne dođe do eliminacije ljudske rase. Znači, mi se nalazimo u bolnici, imamo tretman hemoterapije. I to boli. Toliko za sada. Postavite pitanja, nemojte od mene očekivati odgovore tačno, precizno, da će biti u ovoj državi ovako. Ne zato što ne znam. Ne treba sve da se sazna pre nego što se sazna.